Znači, baviš se i astrologijom. Tako je. A znaš šta u Bibliji piše o astrologiji? A šta piše u Bibliji? Ajde, baš mi interesuje dodatak. U Bibliji piše da oni koji se bave astrologijom, da će biti tako spaljeni da od njih neće ostati ni ugalj da se bilo ko ogreje. Tako piše.